Pozdrav svima, što se tiče današnjeg sugovornika, prva asocijacija mi je bila Mirzino jato. Ne dvije, ne tri, nego pet. Mirzino jato započinjemo sa novim valom. Ja sam prvi put na Zoomu, prvi put, samo da znam. Drago mi je, Morana, da si me uvalila u ovaj show, ali ove pogačice idu u sva, piva, vina, rakije, ništa bez alkoholno, to ne valja. A inače prije predstava nikad ne pijem. Ali jednom sam pila pa sam malo frpljala i nije dobro što vrcilom, s obzirom da je predstava za djecu. Nesmišno slučajno jest vrući kruh, boli ćete želudac. Nećete boli želudac, znači pojesti sav vrući kruh pa neš imat za večeru. Nismo se dobro skoordinirali, oprostite, prije ove emisije. Prva pila je pala, bravo! Dugački nokti i gitara ne idu zajedno. Malo je malo dana. Oklagija, koju svaka poštena žena treba imati, kao što smo naučili iz tripova na kojima smo odrasli da tuče supruga. I ovo mi je možda i najdraža fotka. Znači, ovo je moj prvi Guinness u životu. Jer ja najme kad sam upoznala svog, ajmo reći, životnog partnera, ja sam njemu rekla da nisam jako blaka. Rekla sam isto tako da malo trošim, ne jedem, pa sam rekla i to sam pokušio. Kardem od sira, molim. Evo, prvo ćemo izabrat jednog velikog celebritija. Piti, ljubiti. Uko! Tako je! Ali imamo foru da svaki put da neko pogodim, mi moramo pit. Da! Ne. A, bravo! Ajmo se svi čepirat. Može! Poziv na ples. Šta smo narezali u mrkog medu za čuvanje? Mrkog medu i kraljicu. Hvala divnim ženama. Ništa, cure, pozdravit ću ekipu koja nas je gledala. Priveli!